Pravo, pa što malo, prava u ovim državama su po političkim patronatima, sudstvo je po političkim patronatima. Šta je Haški sud nego običan politički patronat? A jedan Milošević iz drugog cijelom svijetu tamo. Pravno, oni mu pravno ne mogu ništa dokazati, pravno govorim. Ja govorim pravno. Ja čujemo jednog pravnika. Pa, pretpostavljam bi svako našao argument za svog predsjednika, ja to neću u ovoj situaciji raditi. Drago mi je da sam čuo taj komentar da treba postoji komandna odgovornost od ljudi koji su u ratovima učestvovali. Ja mislim da ta tvorevina debelo ima smisla za ono što se na Balkanu desilo. Mislim da treba da pogledamo sudbinu, samo za čas vratimo na temu paravojnih organizacija, da pogledamo sudbinu svih ljudi koji su vodili paravojne organizacije, pa će doći do vrlo interesantnih zaključaka. Šta su oni posle ratova radili, kako su mnogi od njih završili. Ima još jedna stvar koju smo zaboravili da pomenemo, a to je šta su oni sve radili u matičnim zemljama gdje su kao bili heroji kad su se vraćali sa tog ratišta. Kakvu su oni sve vlast imali, šta im je sve dozvoljava, kako ih je običan narod gledao. To su sve stvari koje su posljedice i tih ratova i njihovog neograničnog djelovanja. Ja se slažem i ovo što je Ivan rekao je jedna od teza koju sam ja imao u prethodnim emisijama. A to je da je u suštini svega toga bio jedan brainwash zbog održavanja vlasti svih oligarhija u bivšim jugoslovenskim republikama i zbog nesmetane trgovine, jer je rat nažalost najveći profit. Ljudi su otrovani i koliko god ovde međusobno razgovaraju i pokušavaju da ipak pronađu određeni balans i svih nas pomalo izbijaju posledice onoga što se prethodnih godina desilo. I mi to moramo da suočavajući se sa sobom izbacimo iz sebe i da pogledamo negde napred, ali zaista u budućnost, jer te stvari koliko god je moguće prevaziđemo i da ne budemo poslednja kloaka Evrope, Balkan i septička jama naroda koji će, kada je potrebno se posvađati, potući, povaditi oči. Malo je, uzmite, mali je broj ljudi koji će vam reći da ja sam to učinio, to i to, moja nacija učinila to i to. Pa dajte, takve ljude možete na prste nabrojati. Pa kako ćemo onda krenuti dalje? Pa mora, pazite, neko mora krenuti dalje. Pazite jednu stvar, vi morate otvoreni razgovor, otvoreni dijalozima, argumentima, iznositi prave stvari. Ne možemo se bazirati samo na jednom primjeru, mi moramo uhvatiti se u globalnu sliku ako ćemo izbaciti te globalne slike neke određene detalje koje će nama koristiti da konfiguriramo neku sliku. Ja vidim jednu tendenciju ovdje, da svaki hoće da kaže sa svoga da je kriv, ali pod jednom uslovom da svi kažu, da se izjavimo se, mi smo radili ovaj zločin, pa i vi, pa sad svi smo isti. Pa ja ne mislim da je baš tako. Svi smo ljudi. Pa da, naravno, ali ne mislim da je baš svi ovi 90 i nije baš ono sve isto, mislim, sve u isti koš i svi smo radili zločine, ajde idemo napred, znaš. Ti možeš govoriti, Srbi su bili 100.000 ljudi, Hrvati su pobili 50.000 ljudi, Bošnjaci su pobili 10.000 ljudi. Albanci su pobili 5.000 ljudi. Ako to tebi tako lakše, nema problema. Ne. Samo malo. Ne. Za mene čovjek ima svoje ime i prezime, nema broja. Dobro. Ako tebi tako lakše, ne se slažem. Samo izvoli, reci. Ti zastupaj tu tezu. Zastupaj tu tezu. Ne. Meni to ne smeta. Nije hrvatski narod genocidan narod. Pa mi je narod, pazite. Nije srpski narod genocidan narod. Nije ni muslimanski. Nije ni albanski. Ja se s tim slažem, ali postoje jedna, znaš, ono, tendencija da se generalizacija. Tamam posto. Znaš, ono, kad naprimjer, neki... A bilo bi mnogo lepo da priznamo mi naše greške, da priznati i vi vaše greške. Neka priznaju vlasti svoje greške. Da. To bi bilo lepo. Da li je naša greška velika, a naša mala? Uopšte je malo bitno. Ja mislim da se niste pomakli. Da, ovo je malo bitno. Da. Hajde, kažem. Ja prihvatam da je naša greška najveća. U sljedećem restartu gledat ćete. Koliko znamo o gradu koji je preživao najdužu opsadu u istoriji modernog doba i 30.000 nestalih lica tokom ratova vođenih 90-ih? U Sarajevo je u prosjeku svaki dan padlo 4.000 granata. Ako u jednom gradu imate naoružane jedinice koje granatiraju svog neprijatelja, odnosno Srbe u tom momentu, jako teško možemo doći do pojma opsade. Problem je što postoje mnogi te grobnice, ali još gore stvar to što se izgleda za Taškovačka priča sa spaljivanjem Leševa. Imamo još jako malo vremena,
Molim vas da odgovorite na pitanje o tome kako je, kako je to živjeti sa tim saznanjem da si možda ubio čoveka. Prosto sad ovo je negdje za kraj, rekli ste da niko od vas nije ili nije video, ali šta to znači za vas sada u ovom trenutku, da li o tome razmišljate, ste možda nekog ubili nekad? Hoćeš ti prvi, Aleksandar? Evo, ti su prvi do mene, pa. Ne znam jesam li ubio ili nisam. I zbog toga i ne razmišljam o tome. Vladimir. Jesam li ili nisam. Ali jednu stvar, izvini, molim te samo da kažem. Jednu stvar i šta je cilj moj i moj dolazak ovde. Da pokušamo da oprostimo jedni drugima. I cilj je oprostiti, a ne zaboraviti. To je cilj moj. Što se tiče pitanja voditelja emisije, mislim da je tu kod svakog borca koji je normalno sudjelovao u živoj borbi jasna situacija da on nije svjestan da li je nekoga direktno ubio ili nije, jer živa borba to jednostavno ne otkriva. Ali smatram da upravo iz tog razloga čovjek ne može sebi dopustiti da svaki dan se opterećuje sa tim razmišljanjima jer bi u roku 10 dana pogodio. Zato je bolje ne razmišljati o nekim stvarima, ali okrenuti se pozitivnim stvarima u životu. Ja se slažem s Vladimirom. Amere. Tako je. Šta tako? Totalno se slažem. Ne trošiš. Borci se slažu, to je nešto za kraj. Imamo ruše za ostalo što vi nemate, razumiješ. Na svaki dan to stiže. Bez obzira što mi razmišljamo, što ne razmišljamo. Mi uveče legnemo, nekad fino spavamo, nekad se probudimo. Mi nekad smo dobri, pijemo kafu, pa mi sutra onda nisam ni za što. I tako dalje. Ovo što smo mi bili, razumijete, znali ubili nekog ili ne znali, što kaže prijatelj, ja mislim da nisam i nadam se. I da se desilo šta drugo, uvijek mi to stiže i čito život ću ja imati posljedice od toga. Srba, štitar. Ja kratko, pa razlika je kad se nađeš u onoj situaciji u tom ratnom okruženju, tu čovjeku prorade drugi instinkti za opstanak i ja ne smatram, iako je neko nekog ubio, nije ga ubio zato što je teo, mislim, direktno na onaj vojnički okršaj na tu borbu, znači tu je pitanje da li ćeš ti ili on. Prema tome, tu ne bi trebalo drugo nekog opterećenja. Sad nećemo pričati o onom, drugo je kad je neko nema ružem, bez punca, ništa ja znam. To je najnormalnija stvar u ratu. Ari, ti se slažiš? Ja bi se slažio. Samo jedna stvar da, ako tih dana, ja sam se nadao da sam ubio nekoga, ovi dana se nadao da nisam. Ja mislim da su svi tako osjećali. Dobro, ja mislim da je ovo trenutak da završimo s emisijom. Bilo je ovo još jedno restartovanje. Ostaje nam da se nadamo da će ove istine iz prošlosti biti što pre razjasnjene i da će svima biti jasne da će oni koji su počinili zločine se naći pred sudom. A da oni koji nisu, zapravo nikada i neće morati da uzmu pušku u ruke. Doviđenja.